Jer istina da si rekao Neymar igra za Brazil, imamo šansu? Da, da. Pa to je igrač manji. Onaj Paris Saint-Germain, ljudi kupili cirkusanta. Stetoviranog cirkusanta, dali mu 60 miliona platu, unio im nered. I u onako nesređen klub, njima su samo financije sređene, a sve ostalo im je nesređeno. Neymar sigurno da ima talent, to nije sporno, ali ga nema, ne vidim ga, ne pamtim njegove golove. Paris Saint-Germain nije mi u očima, ne vidim. Možda kad je bio u Barceloni pored Messija, Suareza, bilo je svega, ali nema ga.